baš sam onako pogođen i potrešen, jer sa Lorenzom Sansom, pored toga što je davne 96. na neki način, ne na neki način, nego konkretno potpisao mene kao igrača Valencije i doveo me u klub i posle toga smo osvojili titule i nekako, pored toga što je bio predsednik, bio mi je prijatelj, svih ovih godina smo bili u kontaktu, bio jako jedan pravi gospodin i baš mi je onako teško juče kad sam čuo da je preminuo, mada sam u kontaktu sa njegovim sinom Fernando Sansom, koji je moj veliki prijatelj i komšija, tako da sam imao informacije. Jako mi je žao što niko, prvenstveno porodica, pa onda i mi prijatelji, nismo mogli da se oprostimo od njega, jer je bio u bolnici sa koronavirusom i ima neki proces koji je sada mnogo komplikovan. Jednostavno nisu dozvoljavali da bude niko u kontaktu sa njim. Tako da je to isto tako tužno nekako. Otišao je sam, bez porodice, bez prijatelja, ali šta se radi, takva je situacija. Ne može se drugačije. Bio mi je stvarno veliki prijatelj i imali smo jedan stvarno specijalni odnos. Jako mi je teško. Vjeruj mi, na neki način sam ga smatrao kao ocem. Baš smo onako imali jedno pravo, onako istinsko, iskreno prijateljstvo. Što se tiče drugih stvari, koronavirus i tako dalje, u Španiji je jako teška situacija. U karantinu smo naravno bez mogućnosti, bez da možemo da izađemo i tako dalje. Svaki dan broj oboljelih i smrtnost je ogromna. Tako da je ono, karantini, ne može se ništa drugo. Mislim da ovo treba shvatiti na najozbiljniji mogući način i moliti se Bogu da ovo prođe što prije.